Obraćajući se meštanima Prilužja i Plemetine u Domu kulture u Prilužju, direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin istakao je da država Srbija nikada i nipokoju cenu neće ostaviti na cedilu svoj narod na Kosovu i Metohiji. A naš osnovni zadatak, kako je dodao Vulin, je da ljudima u pokrajini omogućimo bolji i pravedni život i učinimo sve da ovde i ostanu. Neće niko da ostane van zaštite svoje zemlje koja radi ovo što radi. Pa ne radimo mi ovo što se bojimo nečega, nego mi pregovaramo zato što hoćemo da obezbedimo vama da vam život bude moguć, da vam bude normalan, da budete zaštićeni, da imate elementarnu zaštitu i od policije i od pravosuđa. Zato tražimo da u zajednici srpskih opština pod izvršnim ovlašćenjima bude i policija i pravosuđe. I direktno finansiranje od strane Republike Srbije. I školstvo, i zdravstvo, i prostorno planiranje. Bez toga nema održivog rešenja. A nema rešenja bez vas. Lepo.